sam otišla na svjetsko prvenstvo, to je to. Mislim, to je meni bilo fenomenalno zato što je to prvi put se dešavalo. I onda sam ja upoznavala sebe na koji način kako doći. I onda sam rekla, ja sam pobedila ta devojke koje nikad nisam pobedila do sad. I rekla sam, ma ubit ću ih sve tamo. I ja sam samo, kad vidim tu devojku, ubit ću te. I sve tako, mislim, malo ludački zvuči, ali stvarno sam tako jedino sebe mogla u tom trenutku, jer sam ja tad imala 21 godinu i stvarno sam bila klinka. Nisam znala na fine neke načine, normalne, da sebe usmerim lepo, nego sam samo, polomit ću te. Sad kad mi budeš stala na liniju, ubit ću te, nećeš mi moći ništa, nećeš mi napraviti jedan poen, nećeš mi napraviš. Ja sam se tako išla i to je tako dobro išlo i funkcionisalo i da sam ja otišla u finale svjetskog prvenstva i da sam ja osvojila medalju i da se to mene bila, ja ne mogu da vam opišem koja je pobjeda. To je bila pobjeda fenomenalna. Ja sam mnogo jače doživjela tu pobjedu nego sve ovo sad što sad iza mene, 2021.